uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu E. Ovo je slovo E. E je prvo slovo u reči ekran. E, ekran. E, ekser. E, enciklopedija. Ovo je E, ovo je E. Slovo E, ovo je E, ovo je E. Slovo E. E je deveto slovo abecede. Kada izgovaramo glas E, otvorimo široko usta, spustimo jezik dole i kažemo E. E. Ovo je E, ovo je E. Slovo E, ovo je E, ovo je E. Slovo E. Ovo je štampano veliko slovo E. Ovako izgleda štampano malo slovo E. Ovo je pisano veliko slovo E. A ovako izgleda pisano malo slovo E. Ovo je E, ovo je E. Slovo E, ovo je E, ovo je E. Slovo E. Možeš li da prepoznaš slovo E u ovim rečima? Cvet, deda, kelj, meda. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo, ja ću da kažem planinu, reku i biljku na slovo E, a ti kaži sve ostalo. Planina, Elbrus koja se nalazi u Rusiji. Reka Eurota u Grčkoj, a biljka eukaliptus čije lišće vole da jedu koale. A sada je na tebe red. Jedva čekam da pročitam zanimljive komentare. Ako vam se dopada ovaj video, klik na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sljedeće nedelje. Ćao bubice. Ćao.